че ще спреман за технички. Nisam hteo da snimam kompletnu proceduru tehničkog pregleda, ali zato ću da vam pokažem kako se ovo odlepljuje. Neću, samo da... Ne lepiš sad to kad istaknem. Samo da pokažem virtualnim drugarima da je dobio puntiša nalepnicu. Nemoj sad da lepiš, Maju. Evo ga, Drago, najbolji majstor svih vremena i dimenzija. Ajde. On dovoljno da dotakne auto i on ima da radi. Vidi kako mi jebemo. Pip, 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 pip. To je ta priča. Eto, nove avanture samostalnog jahača, nova epoha 20. veka, savremeno doba, savremenih automobila, savremene tehnologije, sve savremeno. Jeste, jugostalgičari, jel vam žao Titine Jugoslavije? Nema ništa od te priče. Beograd. Beograde. Beograde. Na ušću dveju reka ispodavale. Taratatam. I evo nas. Šta se kaže? Omatorilo se, braćela. Omatorilo se. Moro i baki da se prilagodi savremenom dobu. Puntiša, zakon, brate, mali potrošač. Tako da, koliko god da poskupi nafta, ja uvek sipam za soma dinč. A i registracija. Ono što ti je car naredio, to moraš da ispoštuješ, pa se posle žali. Tako da, ono, svaka čast ovima što protestuju, ali to, od te priče nema ništa. Džabe ste krečili. Kapiraš? Sad je malo situacija. Vidiš kako se to zide betonjera. Grad je postao premali. Uskoro će se tražiti jar njive više. Pa i šta sam ti rekao? Opa, vidi, radovi na putu. Motornim vozilom treba upravljati kako je stanje puteva, odnosno uslovi saobraćaja. To vam je najtačniji odgovor na svako pitanje u testovima za polaganje. Se vozim kroz Beograd. Kažu, teško se živi u Srbiji, a pole sve automobili novije generacije, malte ne, jugiša i zastava i stara dobra lajka više ne postoje. I kako se zideju i betonjeraju zgrade. Ne mogu ni da se snađem u Beogradu. Hoću da kažem u stvari da ne mogu da prepoznam svoj grad koliko se izmenio. Kad napraviš retrospektivu nekada i sada, za vreme
Slobodana Miloševića, ništa se nije zidalo i betonjeralo. A sada, Boga mi, grad procveta, gle. Gle, šta je tu sve? Gle, ovde kako se zide i betonje. Znači, ovo, vidi. To sve neboderi. Bolje nego u Americi. Vidi ovaj solid. Vidi kako je puntiša, dobar. Probija se. Sve pore saobraća. Ovde trebalo bi malo da se isasfaltira. I kako prikuh, možda sam se malo izeznao. Ovo me baci na novi most, moram sad drugom deonicom put. Nisam prolazio, pa me onda malo zbuni, ono, gde treba skrenuti, kuda, ovo, ono, aj sad ćemo ovuda. Idemo sa ovom bemban. Evo ga ovaj Romville, Belleville, kako ga već zovu. Deo Novog Beograda sazidan je kad je bila ona olimpijada, nikad brže sazidane zgrade u korist sporta. Vidiš ti kakve su to zgrade. Ovamo vam je centralna garaža GSB. Vidite. Teritorija našeg čestitog gospodara vremena. Vidite, kod njega se betonjara. Sve raskopano. Realno je, možda ga i ugledamo. Beogradski špic, počinu da se stvaraju gužve. Imamo uslovno zeleno, hajmo onda da iskoristimo prečice znane. Jesen u mog grad.
staćemo na crveno, pa idemo dalje. 11:08 počinje drugi sat današnjeg izdanja magazina Na prvom, a kao što smo najavili, tema ovog sata je aktualna poseta, regionalna poseta predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen, koja u toku popodneva dolazi i u Beograd. Pre nego što je krenula u posetu, najavila je da će potrebno snažno. Ova krivina je ovdje tako zajebana, jer ova uslovna, imaš papke koji odavde ulete sa desne strane i umiju da ti iseku. Ali, treba biti iskusan vozač i predvideti takve bahate vozače. Kapirati. Evo, vijore zastavice srpske i od Evropske unije, to je što ova kaže na radiju. Da je došla neka predstavnica Evropske unije da nam soli pamet. Vidiš što ima natrkanu tablicu. 09 MB MBRALE. Evropske unije nema na Zapadnom Balkanu, a bit će neko drugi od ovih koje sam nabrojao. Dakle, niko od ovde nije ni sa kakvom namerom lošeg ponašanja privlačio pažnju Evropske unije. Privlačili smo pažnju, ja se nadam, predanim radom i posvećenošću evropskih integracija već skoro 20 godina. I evo ovde skupština, ovde u ovoj novoj deonici puta nezadovoljni građani se okupe i onda protestuju, dernjaju se. Mi idemo, probijamo se kroz gužvu i evo crveno svetlo. Ovdje ćemo se zustavimo jer saobraćajni milicioner može tu da se štekuje i da piše kaznu.